Naša današnja tema je inhalacija i kiseonik. Međutim, pre nego što počnem, ostala sam opet nešto dužna od prošlog puta. Tačno sam znala da sam nešto zaboravila kada sam govorila o praktičnim savjetima. Zaboravila sam da spomenem da je dobro, odnosno da bi bilo lepo, da bi bilo savršeno, da nabavite ovako jedan registar koji će vam služiti za slaganje dokumenata. Odnosno, znači, sva dokumentacija koju imate da slažete u ovako jedan registar. Ja sam se iznenadila kada su mi sad, posle skoro 4 godine, tražile dokumente još sa početka, dakle, kada sam došla. I onda, normalno, ako nemate to sve onako u registru, onda tu nastaje opet kući opšte po mama, gde mi je ovo, gde mi je ono, tako da, eto, mislim da je to zaista nešto što vam je potrebno. E sad, krećemo sa našom današnjom temom, inhalacija, nešto što je karakteristično za pulmološke pacijente, a vi, jel te, znate da pulmološki pacijenti mogu također biti i hiruški, i urološki, i ginekološki, i neurološki, dakle, to su pacijenti koje srećete na svakom vašem odeljenju i oni uglavnom imaju inhalaciju, neki imaju i kiseonik, dakle, onako regel mesih. I to je u stvari nešto sa čime bi po meni trebali da se upoznate pre nego što dođete u Nemačku ili već ako ste na samom početku, zato što ćete se sa time susretati stalno i to će na kraju krajeva biti i na Nerkenungu i tako. Morat ću malo da uzmem vazduha, nisam ovo dugo radila pa mi je ovako sad malo napuno. Ovako, inhalacija, dakle inhalacion, je naša današnja tema i ona je karakteristična za pulmološke pacijente kada oni pate od dispneoje, odnosno to se još zove Luftnot i zove se također i Atemnot. Uglavnom, pacijenti dobijaju regelmesih tu inhalaciju i uglavnom je to 4 puta dnevno. Znači, to je onako neka opšta formula, opšta forma, jeli? Kako se to radi kod pulmoloških pacijenata. Može biti i češće, naravno, ukoliko to odredi lekar. Međutim, vrlo često se dešava da oni imaju, recimo, bajbedarftu inhalaciju. I onda pacijent kaže i hab Atemnot, i hab Luftnot, i tako. I onda vi dođete, spremite, pripremite odnosno inhalaciju, date pacijentu. Međutim, dešava se da to pacijentu ne pomaže, dakle, u zavisnosti od toga koju vrstu bolesti pacijent ima. I onda, recimo, zovete lekara, ako ima nešto bajbedarf, kaže mi to možete slobodno da date, može to biti i morfin, može biti tavor, može biti soludekortin, može biti brikanil, znači šta god. Ako nema, znači, bajbedarf, opet kažem, zovete lekara i tako. Neki kolege čak i kad imaju bajbedarf, pozovu lekara pa pitaju, ja to ne radim. Dakle, ako je lekar odredio i rekao bajbedarf, znači to je bajbedarf i to je to. Dakle, čisto eto informacije radi. E sad, da biste inhalirali pacijenta, morate da koristite šta? Inhalacionski ret. Ovako. Kako izgleda taj inhalacionski ret? On se sastoji iz nekoliko delova. Dakle, imate ovako prvo jedan mali plastični prozirni deo, beloprozirni deo, i tu u stvari stavljate lek. Tropfen ili čime ćete inhalirati. Imate ovaj zeleni plastični deo, čime taj lek ovako zatvarate. Imate beli plastični deo koji, jeli, služi za inhalaciju. Bitno je da napomenete samo da pacijenti moraju da drže zatvorene usne, znači prilikom inhalacije, pošto oni neki uzmu pa kao udahnu, pa onda otvore usta, pa onda izdahnu. Znači, jako je bitno da kažete da u ovom delu usne moraju da budu zatvorene, tako. Imate ovaj šlauh, jeli, koji se montira ovako dole i time je, znači, vaš inhalacionski ret gotov i pacijent, odnosno možete dati pacijentu inhalaciju. Postoji još nešto što ja nemam trenutno kod sebe, zove se inhalacionske maske.
Što se inhalacion smaske tiče, ona je ista, odnosno ne ista, isti je deo, dakle što se tiče ovog inhalacion gereta, ovde dole, samo da vidim ovako, s tim što ovde gore umjesto ovog zelenog dela vi montirate masku. To su uglavnom koristi za pacijente koji su folsofenzorge ili koji su PKMS, koji ne mogu da drže, jeli, koji ne mogu da se inhaliraju sami i onda ih vi inhalirate, jeli, inhalacion s maskom. Šta je dalje? Inhalacion s lozung. Dakle, to su medikamenti koji se koriste za inhalaciju. I najčešće korišćeni medikamenti su sultanol i atrovent. Oni se uglavnom uvek koriste zajedno. Kada sam govorila za Übergabe Zettel, mislim da je bilo, pa sam onda spomenula da na njoj uglavnom stoji inhalacija S plus A, dakle inhalacija s sultanolom i atroventom. Ako bi sada trebala da govorim o dozi, otprilike, dakle to određuje lekar. Uglavnom ide jedna ampula sultanola i što se tiče atroventa, to je jedna posebna priča. Prosto imam utisak, eto, u medicini se menjaju neke stvari stalno. Kada sam došla pre 4 godine, oni su mi rekli da ide jedna ampula sultanola na 7 tropfen atroventa. Onda sam je otišla na odmor kroz godinu dana i kad sam se vratila, odjednom je bilo jedna ampula sultanola na 20 tropfen atroventa. Ok, neke kolege radi sa 10 tropfen, međutim ja se dobro sećam kada je obe recitin meni jednom rekla da dam 3 suplemenata ili 4, ne znam koliko je već bilo zajedno, i da onda smanjim dozu atroventa i da dam 10 tropfen. Znači, po meni, kažem, uvek pitajte na odeljenju kako lekari kažu, jeli, kako se to radi, to ne menja mnogo stvari u suštini, ne može tu da bude neka velika greška, ali po meni sultanol, dakle jedna ampula ako je tako propisano, atrovent 20 tropfen, ako postoji i neka treća varijanta, onda budu 10. Dakle, onako kako ja radim, mada i ja se vrlo često konsultujem sa lekarima, nije to ništa strašno, to prosto ne znači da vi ne znate, to samo znači da se konsultujete da biste uradili onako kako treba da se uradi, ali, odnosno onako kako je lekar zamislio terapiju. Mukosovan, Pulmicort i NaCl. Ovo su takođe medikamenti, odnosno lozung, koji se koriste za inhalaciju. Čisto da znate, imate i razne sprejeve, Viani Forte, šta je još, Berodural sprej, tako, neću vas opterećivati tim. Mislim da je dovoljno da ovako samo par izraza prepoznate, da čisto kada lekar prepiše neki lek, da znate da se to odnosi na inhalaciju, da ne mislite da je to možda neka tableta ili nešto drugo. Za NaCl, dakle što se tiče, mi za inhalaciju NaCl-a imamo ovako ove male ampule i za njihov, odnosno 10 ml, i za tu inhalaciju se koristi uglavnom po pola bočice. Dakle, nemojte stavljati celu ovu bočicu, znači ide 5 ml za inhalaciju. NaCl, čućete još jedan izraz, koksalc. Dakle, uglavnom se na početku svi mi, dakle i ja isto, kada neko kaže koksalc, dakle da znate da se to odnosi na NaCl. Tako da, što se tiče inhalacije, to bi ukratko, jeli, bilo to. U nekom narednom videu ću govoriti i o pulmološkim bolestima i, mislim, to je opet jedna druga tema koja je u suštini, da ne kažem osnova, ali kažem, vi te pacijente imate gotovo na svakom odeljenju, znači kardiološke pacijente, pulmološke pacijente, oni se nalaze svuda, prosto tako je. E sad, što se tiče kiseonika, dakle, kiseonik je Sauerstoff. Nekako su mi inhalacija i kiseonik povezani, dakle, Sauerstoff. Pulmološki pacijenti vrlo često imaju određeno koliko Sauerstoffa dobijaju u toku dana. To se naravno smanjuje kada odu na lungin funkcion ili na blood gas analize, pa se onda odredi da li će primati Sauerstoff više ili manje.
Neću sada govoriti o pulmološkim bolestima, ali ću reći da COPD pacijenti ne smiju da dobijaju više od 2 litra zauerstoff. Dakle, to je neko pravilo. Dešavalo se da nekada lekari odrede i malo više, mada uglavnom za COPD pacijenti se vodi računa da to bude maksimum negde oko 2 litra, kako i zašto, obrazložit ću u nekom narednom videu kada to jeli bude bila i tema. E sad, nazen brile, naočare, možete pretpostaviti o čemu se radi. Dakle, to je, ako mogu to da pokažem na sebi, zašto da ne, to su ove nazne brile koje se jeli, koriste za kiseonik, ovako se stavljaju, jeli, pozadnje, ajde, neću sad, glupo je da to stavljam na sebi. Sve u svemu, nazne brile, pacijenti, znači pravilo je da preko nazne brila dobijaju maksimum 5 litara zauerstoffa. Zato što vidite koliko je ovaj prostor mali, znači to je bukvalno da može da uđe u ove dve nozdrve ovako i u suštini kroz njih i ne bi moglo da ide više zauerstoffa od 5 litara. Dakle, to je neko pravilo. Ja sam skoro imala pacijenta kome je propisano 8 litra zauerstoffa. I on je naravno to dobio via nazen brile. Ja sam došla i rekla da to nije u redu, da bi on trebao to da dobije preko maske. Dakle, preko nazen maske. Ovo je maska, neobična maska za kiseonik. Međutim, on je rekao, ja se osjećam sasvim dobro, ja sam ponovo pokušala da razgovaram sa njim i da kažem da on može da koristi nazen brile dok jede, dok pije kafu, ali da bi bilo poželjno da se 8 litara zauerstoffa koristi masku. On je ponovo rekao, ja se osjećam super i to je to. U principu, lekari rade svako jutro vizitu, oni su to videli, ako je njima to bilo okej, ako je pacijentu to bilo okej, bilo i meni, samo što sam ja to dokumentovala. Dakle, ja sam dokumentovala da pacijent dobije 8 litra zauerstoffa via nazen brile, da je odbio da koristi masku, da ja kao Pflegekraft smatram da bi trebao da dobije preko maske i tako. Na kraju krajeva ja nisam lekar, terapiju određuje lekar, pacijent je zelospedorga, može da odgovara sam za sebe. Što se mene tiče, dakle, bitno je da ja samo to fino, lepo dokumentujem i da sam ja čista po tom pitanju. E, sad, samo gde sam stavila, evo ih, nazen brile. Ovako, dakle, nazen brile, oni imaju, bože šta sam radila, ovaj dugačak šlauh, jeli? I sad, ne znam da li se sećate i da li pamtite jedan mali plastični deo koji sam spominjala kada sam govorila o mešanju infuzija, dakle, Transofix. Rekla sam da su Nemci čudo da oni jednu istu stvar iskoriste za više puta. Dakle, ovaj mali plastični deo Transofix služi za mešanje infuzija, to sam pokazala kako. Međutim, obratite pažnju. Kada ovaj plastični deo ode ovde u ovaj šlauh, a vi uzmete Verlängerung, dakle, ovaj šlauh se zove Verlängerung i on služi da pacijenti koji imaju zauerstoff, da im omogućite da oni ne budu vezani za krevet, nego da prosto mogu malo da odu do prozora. Ja uglavnom se trudim da tim pacijentima omogućim mesto blizu prozora, dakle ako su po dvoje, troje u sobi, ili neko insistira da bude blizu toaleta da bi jeli sa zauerstoffom, da ne bi stalno stavljao na flašu, znači otkačio, zakačio, stavljao na flašu, išao i tako da njemu to bude zgodno. I onda ovaj drugi deo, jeli, ovako fino, ode u ovaj Verlängerung i vi lepo ovaj deo stavite u aquapak, pokazat ću šta je to, nazen brile i vidite sad koliko je ovo dugačko, ovaj pacijent, jeli, sada više nije strogo vezan za krevet, prosto može da funkcioniše. Tako da, eto, ovaj Transofix ima još jednu ulogu. Aquapak. Dakle, to je ovaj aquapak koji je, on je prazan sad trenutno, jeli,
ali je on napunjen vodom i jeli kada ga uključite, pacijent na taj način dobija kiseonik. Dakle, da znate da se to zove aquapak. Kod nas u bolnici, dole gde sam radila, ja sam bila tamo u intenzivnoj nezi, mi smo imali stakleni deo koji smo punili destilovanim vodom, a ovde međutim imaju taj aquapak. Dvije flaše. Ovo sam stavila, odnosi se dakle na zavoj štof flaše, dakle flaše koje imamo. Kada pacijenti idu na neki pregled ili recimo kada hoće da odu do kafeterije, onda oni koriste te flaše ili koje su napunjene kiseonikom. Ono što sam htjela da kažem i ono što je bitno uvek, dakle kada otvorite flašu, sačekajte 3, 4, 5 sekundi da vidite da li i dalje ide zavoj štof. Sad ne znam da li je to svuda tako, ali doživjeli smo nekoliko puta i moje kolege i ja, kada otvornemo flašu, dakle mi dobijemo kiseonik, međutim posle 2, 3 sekunde on se isključi, zato što imate brojeve 1, 2, 3, 4, 5, 6 do 12, 15 koliko već ima na jednoj flaši i onda imate open i close. I vi okrenete na open, međutim morate nekada da zavrtite baš onako mnogo, inače pacijent neće dobijati kiseonik i to može u nekim situacijama, jeli, baš da bude notran. Čisto, eto, jedna informacija i nešto što sam ja doživjela i što sad vama kažem da prosto obratite pažnju. Beatmung, znači to je disanje, reč koja će vam značiti u celoj priči, i not, znači hitno, hitnost i tako. Samo da proverim da nisam nešto zaboravila kao i prošlog puta nisam. To bi bilo sve za sad. Vidimo se uskoro do narednog videozapisa. Pozdrav, ćao sve najbolje.